Antes inicia que el Santísimo de la Chisiste, porque pase yo y la y chulismo y de la apostolski y de la apostola y dos evangelios. Na ovom delima apostolskim baš događaj sa apostolom Filipom, koji je duh rekao da se prilepi nekim kvalima tamo, pa je prišao, pa čuo kako čovjek čita proroka Isaiju, pa nije razumeo, pa on, što kažemo, objasnio sve to. I onda, kad su naišli na vodu, krstio ga je. To je bio, ako se kaže, eunuh kraljice Etiopske. I onda, kaže, Filipa uze anđeo i odnose ga 2000 km za nekoliko sekundi se našao na sasvim 10. mestu odatle. Tako i apostoli, kad je Presta Bogorodica se upokojila, kaže, oni su u roku 3 dana se skupili sa različitih kraja, nije bilo, znači, ni helikoptera, ni aviona, ali su svi u roku 3 dana bili u Jerusalimu. I kao kažu, na oblacima je Gospod u duhu doveo. Tako je čuda. I još velika čuda je tako pravi i sveti Vasilije Ostroški koje danas slavimo. Ali sveti Vasilije i svi ti svetitelji su prvo priznali svoju niščetu. I što ovdje kaže, da smo blaženi nišći duhom. Dok ne shvatimo da smo ništi, dok ne shvatimo da smo ništavni, ne može da se useli punoća blagodati Božje u nas. Dok god smatramo da smo zvezdice na nebu, što kaže, ima da se ispadamo. E kad shvatimo da smo prašinica na dnu, na podu, onda više nema gde da se padne. Znači, najveći svetitelji kako su se pred Gospodom sebe smatrali za najveći grešnik, to vidimo po njihovim molitvama pred sveto pričešće. Čovjek bi rekao da se radi o nekim strašnim grešnicima, to su pisali Jovan Zlatost i Vasilije Veliki, Simeon Novi Bogoslov i tako veliki svetitelji koji stoje pred prestom Božim. A mi nikako da priznamo svoju ništotu, nego se gordimo tu sa raznim glupostima, jer ovaj svet postiče gordost, a gordost nas odseca od Gospoda kompletno, 100%. Čim se malo pogordimo, mi smo potpuno odsečeni od Gospoda. Svi drugi gresi odsecaju ne 100%, nego delimično. Ali gordost nas najviše tu. I zato ovaj gordi svet ustao sad i protiv Hrista i protiv svega. A ona, što kažem, što je priznala svoju ništetotu, to su postali svetitelji, to je naša sveta crkva, to je naša sveta Rusija, ne naša sveta Srbija. I malo je onih koji su u drugim, čak pomesnim crkvama, zaista pravoslavni, ostali. Veliki je napad na pravoslavlje, znači veliki je napad da se raspadne kompletno sveta apostolska pravoslavna crkva. I to se upravo, nažalost, i dešava. Mi su unutra infiltrirali razni ljudi. Međutim, naše je da se ne brinemo ni u posljednjim vremenima, ni šta će biti, kako će biti. Sve ide po planu Božjem. I Gospod je uvek iznad svega. Naše je da se držimo Gospoda i čistote i da se sjedinjujemo sa Gospodom. Bez toga ne možemo ništa od ovoga da razumemo kako treba. Znači, moramo da živimo u čistoti, da živimo zakonom Božjim, da se sjedinjujemo sa Gospodom i da se ne plašimo, nego da imamo veru, nadu i strpljenje.